Sigurno želite da saznate koji je to razvojni pristup koji stvara zagarantovani efekt. Reč je o našim razvojnim projektima. Ako bismo sarađivali na ovom polju, to bi podrazumevalo da prvo procenimo razvojne potrebe vaše kompanije, tima sa kojim bi se radilo ili pak samih učesnika i njihovih kompetencija. Iza toga bismo zajedno definisali razvojne ciljeve, koji bi nam bili osnova za definisanje i same metodologije koje će se koristiti u razvojnom projektu. To bi podrazumevalo bilo treninge, bilo coachinge ili neke druge metode u razvoju. Ono što bitno pravi razliku između razvojnih projekata i nekih drugih pristupa je u stvari dinamika samog rada. Jer razmak između naših susreta podrazumeva spuštanje u praksu naučenog ili prorađenog na našim susretima i podiže odgovornost samih učesnika, što obezbeđuje dugoročni benefit.